Slavko Popović, specijalista radiologije iz Niša, preminuo je danas od posledica zaraze virusom COVID-19. Popović je bio zaposlen u specijalnoj psihijatrijskoj bolnici u Gornjoj Toponici i, kako piše portal Telegraf, razboleo se pre nešto više od nedelju dana. Kolega Popović je prošlog ponedeljka uzeo bolovanje, nismo pretpostavljali da je tako ozbiljno bolestan. Ova užasna vest koja je danas stigla strašno nas je sve pogodila. U našoj ustanovi radio je kao radiolog duže od 10 godina, a prethodno je bio zaposlen u medicini rada, rekao je za telegraf.rs Milan Stanojković, direktor specijalne psihijatrijske bolnice. Ono što je kolege preminulog lekara iznenadilo, što mu se stanje tako brzo iskomplikovalo. Bolest je kod njega veoma brzo išla, niko nije pomišljao na ovakav ishod, pa nas je ova strašna vest sve iznenadila. Zaista je bio divan kolega, svi ga iskreno žale, rekao je Stanojković. Ovim povodom oglasio se i Sindikat lekara i farmaceuta Srbije. Neka mu je večna slava i pokoj duši. Molimo sve lekare u Srbiji da u četvrtak 22. jula u 10 sati minutom ćutanja odaju počast i ovom našem preminulom kolegi, navedeno je u njihovom saopštenju.